Dragi moji sugrađani, poštovani članovi Kulturno-umetničkog društva Bar, zaista je veliko zadovoljstvo i jedinstvena prilika da se evo ponovo danas družimo, da sa ovog mesta svi zajedno pošaljemo jednu divnu poruku koja je Srbobrana evo već 40 godina neprekidno se šalje i zaista bih čestitao svima vama, svim starim i novim članovima, svima onima koji su učestvovali na bilo koji način da jedno udruženje kako je Kulturno-umetničko društvo Bar opstaje, da čuva našu tradiciju, da vodi računa o onome što smo možda ponekad i zaboravili, da nas podsjeti na prave vrednosti, da neguje ne samo kulturu i tradiciju, već jedno vrstu vaspitanja naše dece, da nauče prave vrednosti i sve ono što ih čeka u životu, svakako se može na neki način i kroz igru i kroz tradiciju shvatiti i razumeti. Ja to tako vidim i nadam se da ćete još dugo trajati, nadam se da ćemo i mi imati priliku da vas podržavamo sve više i snažnije i želim takođe ono što je i najvažnije da čestitam vašu krstnu slavu, našeg velikog duhovnog oca, Svetu Savu i naravno svim svojim sugrađanima koristim priliku da čestitam slavu na dolazeću Svetu Savu i ono što još jednom želim da poručim s ovog mesta, to je da ćemo i mi i vi zajedno se truditi i boriti da gradimo naš Srbobran, da čuvamo kulturu i tradiciju i sećanje na sve ono što smo nekada imali, da bi znali kako da se postavimo i kako da živimo u budućnosti. Hvala vam.